loše. Barem smo svi lepo prošetali. Dušo, šta se dešava? Ako ovo zabrljam, uništit ću svoju budućnost. I naravno, evo, zabrljala sam. Hej, ne budi tako stroga prema sebi, Dušo. Vidi, život ne funkcioniše tako. Imaćeš mnogo prilika. Da, i ako ne upadneš na fairway, nešto drugo će se pojaviti. Ti si sjajna osoba i imaćeš sjajan život. Stvarno to mislite? Hvala vam. Lincolne, daj mi 9, molim te. Moram da završim ovaj turnir. Znaš šta? Mislim da je za ovu rupu bolja 8. Ej, postaješ dobar ovdje. Ovo je neverovatan povratak. Hvala, mama. Šteta što trener Niblik nije video, ali vi ste bili u pravu. Biću dobro, čak i ako ne odem na fairway. Ko kaže da nećeš ići na fairway? Treneru Niblik, mislila sam da ste otišli jer sam bila užasna. Pa hteo sam, ali razbila si mi šoferšajbnu. Ali mi je drago što sam ostao. Lori, ti si sjajna golferka koja ne odustaje. Kao što nije ni George Washington. Zvanično ti nudim mesto u timu univerziteta Fairway. To znači da prihvata. A vi, gospodine i gospođo Buka, zvanično vam dajem račun za šoferšajbnu. Hej, vidi se od koga je to pokupila.